Super Radio predstavlja. Ostala sam te nema. Ostala sam te nema. Učutao si na mojim usnama i sakrio u pogledu. Nosim te svuda sa sobom, a samo meni govore dobar dan. Obećala sam ti večnost. Ništa manje nećeš dobiti. Dokazat ću ti ćutanjem i pogledom punim tebe. Večnost nije ništa naspram onoga kog čekam, iako on ne zna da se čeka. Neke nade žive zauvek. Ovih dana vreme je peskovito. Treba biti oprezan dok hodaš, birati kuda ideš i šta gaziš. Mogu se raskrvariti stopala, gadno kamenja napolju ima. Rane mogu biti tako velike da ih čitava večnost ne može izlečiti, ali šta je večnost naspram onog ko se čeka, iako on i ne zna da se čeka. Neke nade žive zauvek. Dragi slušalci, dobar dan. Dobar dan još jednom, 12 sati 35 minuta. Ovo je Jelena Petković koji kažemo također dobar dan i dobrodošla u studiju Super Radija. Jelena Petković nam je upravo predstavila svoju pesmu iz zbirke poezije Vreme si ti. Kako nosi naziv ova pesma? Ova pesma nosi naziv Ostala sam te nema iz zbirke poezije Vreme si ti. Zbirka poezije Vreme si ti. Da. Kada je nastala? Nastala je pre dve godine, dakle 2014. Negde u septembru je objavljena. Objavila je Književna omladina Srbije iz Beograda. Poslala sam rukopis na konkurs. Konkurs se zove Pegas ili to je nekakva edicija prve knjige. Književna omladina Srbije se pre svega bavi afirmacijom talentovanih ljudi, ljudi koji vole da pišu i ukoliko shvati da neka osoba koja pošalje taj rukopis, a svake godine tradicionalno održavaju taj konkurs, ukoliko pronađe nešto u njemu da može da objavi, da može da neki njegov potencijal da osvetli, da se to prepozna, oni sklapaju, mislim, saradnju s njim i tako sve to krene. Ja sam ušla u uži izbor, dobila sam prvu književnu nagradu Pegas te godine 2014. na 59. međunarodnom sajmu knjigu u Beogradu i tako je sve krenulo. Šta je tebe, Jelena, motivisalo da možda pošalješ svoje rukopise upravo za ovu književnu nagradu i da nešto što si stvarala u svom kreativnom ćošku, nešto što si možda samo ti čitala ili tvoji najbliži, sada čitaju možda i ostali, da bude za široke narodne mase. To ipak nije onako jednostavno da nešto što je bilo do juče samo tvoje, samo moje, sada lično bude za sve ljude koji vole poeziju. Šta je tebe motivisalo, šta je tebi onako kliknulo? Pa ja se pisanjem bavim od malena. Pišem i to je neka moja istinska svrha postojanja, verovatno. U jednom trenutku, kad sam slučajno naišla i na književnu omladinu Srbije i na sam konkurs i videla da ima još nekih nedelju dana do isteka konkursa, nekako sam, samo mi je došlo da ja to moram, da samo da pošaljem rukopis i da vidim, eto, šta će se tu dešavati. Oni su meni jako brzo odgovorili, ja sam bukvalno poslednjeg dana potpisala ugovor i objavili smo knjigu nekoliko meseci kasnije i ušla sam u uži izbor za književnu nagradu. Imala sam tu neku dilemu kad su mi poslali ugovor i sve to, da li da potpišem i da li hoću da podelim ta svoja osjećanja sa drugima. Međutim, nekako sam shvatila da ta poezija živi van mene, kao što svaka poezija i svaka pesma, mi smo tu kao neki medijumi na neki način. Ko je tebe motivisao, ko je tebe ohrabrio da možda sve ovo predstaviš publici u Srbiji? Pa samo neka moja unutrašnja potreba se pojavila i to je to. Neka moja želja. Nije tu bila želja za uspehom, za potvrđivanjem, za nagradom. Jednostavno želja da podelim svoje osjećanja, da se ljudi pronađu možda. To jest, u tom trenutku nije meni to bilo jasno. Tek kasnije kad su ljudi počeli da čitaju pesme i kad su se pronalazili, ja sam shvatila zašto se sve to desilo. Jer je to možda bilo onako malo i nesvesno stanje, čitavo to objavljivanje nagrada i tako dalje i tako dalje. I najlepše od svega je pisanje, a ne sama ta nagrada i rezultat svega toga. Zašto poezija? Poezija? Pa to je moj način komuniciranja sa svetom. Ali volim i da pišem prozu.
pišem kratke priče, počela sam neki roman koji ne znam da li ću završiti, jer ja kad nešto krenem onda radim ili ne radim, a pošto ne radim na tome mislim da to neće dovesti do onog krajnjeg nekog cilja. Uglavnom pišem i prozu, ali poezija je nekako bliža meni. A da li poezija ima publiku i kako tvoja okolina reaguje na to kada kažeš ja, Jelena Petković, izdala zbirku poezije? Svi gledaju na to kao na nekakav uspeh. I naročito kad imate nekakvu nagradu i vi pišete i svi vas posmatraju sa nekakvim divljenjem. Međutim, ja sam samo objavila nešto što i dala sam pristup nekom izvoru informacije da se ljudi kroz te pesme možda da se prosveste, da se uteše, da pronađu sebe, da nađu put do sebe ili kako god. I to je to. Kako reaguju? Da li imam publiku? Da, imam. Poezija uvijek ima publiku. Sad ta publika možda nije brojna ili ne znam kolika, ali nije potrebno da imamo brojnu publiku. Bitno je da radimo ono što volimo, ja to radim, a svako nađe put do onoga što njemu prija. Tako da, generalno svako ko je došao na moju promociju, ko je uzeo knjigu, ko ima knjigu i ko se pronašao u meni, je to veća satisfakcija nego da imam sad brojniju neku publiku i tako dalje da se čuje za mene. Prva pesma u kojoj ste ti zaljubila? Prva pesma je Jesenjin i suze. Jesenjin mi je omiljeni. E sad, kada Jelena Petković čita poeziju, to mene interesuje. Ne kada stvara, nego kada, šta to može da se desi u toku današnjeg dana, u toku nedelje, da Jelena možda bude u svom kauču, u svojoj fotelji i da uzme možda vas Jesenjina i da čita poeziju. Šta se dešava? Da, šta se dešava? Šta natera Jelenu da pročita poeziju? Pa ja imam potrebu za poezijom stalno i za čitanjem. Pa oko mene samo bude tišina. Ja samo pustim da me poezija vodi, da me pesma vodi, ja samo čitam i to je neki moj vid postojanja, kako da kažem, relaksacije, potpune opuštenosti, jer to je moj svet. A šta misliš, ko je, ne da kažem kriv, nego ko je zaslužan za to što možda poezija nije toliko popularna kod nas? Nekako mi se čini da pisci proze lakše uspevaju i kod čitalačke publike i kod izdavača. Prosto se dešava da sada autori koji izdaju jedan roman, pa kada izdaju sljedeći roman, jednostavno moram da pročitam, da tako se neko nameće, zato što je to sad ne u trendu, nego zato što je to taj autor i tako mi kažu da moram da pročitam. A šta je sa poezijom? Nekakvu poeziju vezuju ljudi kada su usamljeni, kada su tužni, ili kada su zaljubljeni, kada tuguju za nekom bivšom ljubavlju. Da, da. Pa, retko ko će kupiti danas poeziju, toga smo svesni. I uglavnom ljudi kada krenu da pišu, pišu prozu zato što se proza prodaje. Eto, ima taj neki veliki komercijalni karakter. Znači, ukoliko pišemo da bismo zaradili, onda tu kvalitet gubi na značaju i to je čitava priča. Nema potrebe da bilo šta bude popularno. Možda je popularniji u smislu zato što ljudi između posla, ajde da kažem da taj neki tempo života nameće tako, između posla vole da pročitaju to neko lako štivo uglavnom. Hajde nešto između u pauzi da se nešto pročita i tako dalje, prođe dan. I onda tako ta neka, da kažem, laka štiva se brže prodaju. Ima dobro i malo tih nekih težih naslova i to se prodaje, ali ljudi više vole da čitaju i da završe s tim, da nekako prođe vreme i to je to, pročitali su, a poezija je ponovo nešto što malo pokrene nešto u čoveku, što ga malo drži, što malo pokrene nekakve emocije i možda je to neki razlog zašto je više roman prodavaniji, ali nije ni bitno. Reci mi, kako je nastala zbirka poezije Vreme City? Koliko, mislim, to je sve ono što si stvarala od kad znaš za sebe ili je možda to... Nije, ovo je samo jedan mali deo. Ja imam mnogo, mnogo toga stvorenog, ali to već neću ugledati svetlost dana. Ovo što sam stvorila, u sebi sam nosila ideju mnogo dugo, možda 2 godine sam nosila ideju u sebi, ta neka osjećanja i taj neki motiv čekanja, patnje, tuge, dosta se prožima kroz pesme. I onda samo u jednom trenutku, pošto je to moj način komuniciranja sa svetom, ja sam osjetila potrebu da ja to kažem
ja sam to ispisala i tako su nastale pesme. Vrlo, vrlo, u nekom kratkom periodu je sve to nastalo, čak te godine kada je knjiga i objavljena. Šta je ono što si želela da postigneš ovom knjigom? Ovom knjigom? Kao što sam rekla, to je sve krenulo tako nesvesno, nesvesno da ni sama nisam znala gde će to voditi, ali danas znam da mi je najveća satisfakcija to što dopire do ljudi i što ljudima dotakne srce. Makar i jedna pesma, makar i jednom čoveku da nešto klikne čitajući moju pesmu, ja sam uspela sa svojom knjigom i to je krajnji cilj. Dok čitaju ljudi romane, kažu volim da se poistovetim sa glavnim likom ili možda sa nekim drugim likom. Mm-hmm. Kako kada čitaju pesme, koje su to osjećanja primarna, kako se mi poistovećujemo sa ulogama? Mm-hmm. Da, pa ja sam se pitala da li će, pošto nekako meni, ja sam napisala te pesme i delovalo mi je mnogo su lične, ko će se prepoznati, međutim svako je sebe našao u tim pesmama. Ja sam čak u jednoj pesmi pričala o nekom Božiću i nekom biciklu i tako dalje, o nekom totalno ličnom doživljaju. Ljudi previše vole tu pesmu. Čitavo to neko opraštanje sa nekom ljubavlju i tako dalje. Nađu motive gde se identifikuju sa svoj život identifikuju sa pesmom. Tako da nema tog vezivanja i drago mi je zbog toga. Verovatno ne postoji neka, sada kažem, formula kada je idealno vreme za i koji su idealni uslovi za stvaranje poezije, ali kada uglavnom nastaju tvoje pesme? U trenucima očaja. Ja ne... Stvarno? Da. Jer to je nekakva energija, neko osjećanje koje se gomila. I kada ja sve to kažem, ja sve to ispišem, onda meni bude dobro. Ja odspavam tu noć i onda sutra meni bude bolje. Jesi li imala nekad probleme, možda da se neko prepozna u tvojim pesmama pa kaže ej Jelena, nisi trebala o tome baš da pišeš? Nisam, a i čak da sam imala to meni apsolutno ne bi značio takav komentar, ništa. Nakon književne nagrade, i šta je ono što je tebi književna nagrada donela? I da li nagrade nešto znače pesnicima, piscima? Mm. Pa ne. Ne, ljudi koji vole da pišu rade to zbog toga što to vole, što se osjećaju dobro dok to rade, jer ispunjavaju svoju svrhu na neki način. A književna nagrada, pa to je neka potvrda vašeg pisanja, ali ponovo to da neka grupa ljudi ili šta već, to je sve nešto subjektivno i ne bih se ja vezivala nikad ni za kakvu nagradu. Ko je prvi pročitao zbirku poezije? Zbirku poezije moju, pa mislim da je prva pročitala mama. Mm-hmm. Nisam baš sigurna, mislim da je mama. Kako su roditelji reagovali na to kada si rekla želim da objavim knjigu i da li su te podržali ili je bilo možda, je li to za tebe ćero ili... Pa moji roditelji su me odmah podržali, zapravo oni su pogurali čitavu tu priču. Ja sam bila ta koja, pošto je mnogo para u tom trenutku bilo u pitanju, studirali smo i brat i ja i tako dalje i ovo nije baš bio trenutak za takav neki finansijski uzlet i izlet. Međutim, moji roditelji znaju da je to moj neki pravi put i onda su me oni sami pogurali. Sada, meni ovde nešto nije jasno kada si pomenula novac. Dakle, ti si dobila nagradu, ali si uložila za izdavanje, jel? Da, pa naravno, zaključuju se izdavački ugovor. Zaključuju se izdavački ugovor, tako je, ako hoćete da objavite knjigu i date novac za štampanje, da. Pa raspisali su konkurs da uzmu rukopise, a kasnije ti finansiraš sve to? Da, ja sam platila štampanje knjige i tako dalje, ušlo u uži izbor, svi mi, i onda je najbolji rukopis dobio nagradu. Jel, smem da znam koja je cifra? 88.000 za 300 primjeraka. 88.000 za 300 primjeraka. Dobro, mislim ja sad imam svoje neko mišljenje, ali ne, nema veze. Nego, Jelena... Recite slobodno. Jelena, ja bih želao tebe da upoznam. Jelena ima koliko godina, Jelena je studentkinja kog fakulteta i Jelena šta radi? Jelena je pravnik po struci, Jelena ima 26 godina. Nije se udala? Nije se udala. Jelena, često postavljaju ta pitanja kada ćeš da se udaš i tako dalje. Ne. A to kad završiš fakultet, tada će verovatno te pitaju kada ćeš da se udaš, pa kada će deca i tako dalje.
da. Šta radi Jelena u slobodno vreme? Piše poeziju, ali šta još? U slobodno vreme idem u akademsko pozorište, aha, Niško, gde su divni ljudi, tamo se družimo, tamo smo kao porodica. Ko vam je upravnik sad? Direktor je Miloš Cvetković. Dobro. Ko je predstavio? Pozdrav za... Poslednje... Juče je bio Huddersfield u akademsku. Aha, a sad u četvrtak? Ko je? U četvrtak su mučenici, koliko ja imam informaciju. Mislim da mučenici u 9, evo, izvolite, dođite, ona je nagrađivana 1000 puta i super je predstava, stvarno. Divni su ljudi, to radim u slobodno vreme, družim se, volim da šetam, volim da pišem, volim da učim, mnogo toga da učim o životu, ne samo ono što je vezano za mene i tako, da istražujem. U jednoj rečenici, znam da je to teško za autore bilo kog dela da opišu svoju knjigu, ali u jednoj rečenici kada bi možda se srela sa nekim u inostranstvu, kako bi mu objasnila svoju zbirku poezije? Svoju zbirku poezije? Ja bih samo rekla Vreme si ti i to je to. Odakle naziv Vreme si ti? Pa u jednoj pesmi se prožima to Vreme si ti. I ima to neko ponavljanje, reč je o jednoj socijalnoj misli u onoj pesmi, ali dvojaka je poruka u pitanju. Prva je kolektivna, svi smo mi vreme, svi treba da uživamo u ovom sadašnjem trenutku, da postojimo samo sada i nikada više i tako dalje. Znači ta neka poruka se nameće, a druga je ona malo, ima u sebi tu neku sažetiju misao, a ponovo upućena je toj nekoj osobi koja me najviše inspirisala za ovu knjigu. Je li ta osoba dala pozitivne kritike? Nisam se čula sa tom osobom. Dobro. Jelena, za kraj voleo bih da čujem još jednu pesmu iz zbirke poezije Vreme si ti. I ja ti želim, šta mogu da ti poželim? Da stvaraš i dalje i da se vidimo možda za koji mesec, mm-hmm, ili za koju godinu, još po koji put na Super Radio. Može? Može, može. Ajde, slušaj još jednu pesmu. Sada ću da čitam jednu pesmu koju mnogi vole. Uh-huh. Ne znam zašto. Ali a kada kažemo mnogi, koji su to mnogi koji vole pesmu? Mnogi? Pa, mnogo žena vole ovu pesmu. Mnogo mojih drugarica. Mislim da je ona favorit među mojim drugaricama. Ne znam zašto. Slušam. Mnogo njih je dotakla. Zove se Odluka. Ne znam koji je dan i da li je dan ili noć. Nakupila se prašina u sećanjima, a prozori se ne otvaraju. Sve miriše na prošlost, na ono što je bilo, što još se dešava. Ovoj ljubavi treba izmisliti novo vreme, da je pronađu kad je traže, da se ne zbune i ne dignu ruke. A nije teško pronaći takvu ljubav. Osjećam kako mi namiguješ s te strane i ućutkuješ stavljajući prst preko usana. Ovu ljubav treba znati sačuvati, dajući joj neko ime, neko pojmovno određenje. Da li me i sada razumeš? Znam. Nije do nas. Ne znam koji je dan i da li je dan ili noć. Što bih, zašto je to bitno kad s tobom sve isto je. Ne znam koji je dan i da li je možda dan ili noć. Da li postoji neki život iza ovih zavesa. Da li da ih pomerim. Možda na ulici sretnem nekoga ko će želeti da mi pokaže put. Ali put, ali koji put? Šta će mi put kad ja ne znam koji je dan i da li je dan ili noć. Ne mogu da se sećam. Kad sve je pred očima, iako je mrak. Odvedi me. Sećaš se da si i to govorio. Sećaš se. Ali ne napušta tamnica zarobljenika, već zarobljenik tamnicu. Ne znam koji je dan i da li je dan ili noć, vreme je da krene. I ti kreni. Smrti je onako neizbežna. Jelena, gdje možemo da pronađemo knjigu Vreme si ti? Možete ovdje u Super Radiju. Dobro. Ovdje će biti par primjeraka, pa ko bude želeo može da dođe i da uzme. I da kupi. Da, da, dobro, da kupi. Cena knjige je 400 dinara, pa izvolite. Što mi su rekla 450, pa ja zaradim 50 dinara svakoj knjigi. U stvari 350. 350, jel? Da, da, da. Ništa, slušalci, 400 dinara. 400 dinara je knjiga, pa vi ukoliko želite dođete i kupite. Hvala tebi još jednom na ovom gostovanju, ja ti želim puno uspeha. Hvala i vama mnogo što ste me pozvali. Dragi ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs